I dobrodošli još jedan snimak. Izvinite što nema facecam u ovom snimku, stvarno mi je žao, ali baterija je otišla pa mora se napuni. Nisam se sjetio pre toga, bio sam i bolestan, to nisam da mogao razmišljati. Ali inače, ozdravio sam, sve ne morate više da brinete, dobro sam i to, nastavljam da snimam normalno. Zato nema facecama. I sad druga stvar, zaustavio sam trenutnu igru. Posljednji put smo prekinuli, bili u onom kao, zatvorili se, bili u onoj sobici, znate ono. E pa, sad kad sam pokrenuo igru, nastavilo me je ispred onog metalnog u čemu sam se zatvorio, ispred onog ormarića kao. A onaj lik sa testerom je stajao ispred mene, počeo me seče, pa sam ja bežao od njega nekih 50 metara kroz jedan hodnik i došao do ovdje, on je prestao me juri. Pa sam odlučio da krenem da snimam odavde. U suštini ništa niste propustili osim iskustva jednog blizu smrti. I on me jurio onuda, pa ću ja da bežim u ovom pravcu. Ok, samo moram zaustaviti sekundu opet, koliko je sati. 11:20, plus koji je minus koji mi je tamo blablabla, da, oko 11:40 se prekida ova epizoda, jel mi treba ovdje ovo, možda mi ne treba. Ok, znači on me jurio ovuda, jedva sam živ ostao, ono, su ono vrata onda? Jesu vrata, ono je WC zapravo, tako pretpostavljam da nema mnogo smisla ići tamo. Šta ima onda ovuda? Ovdje je zatvoreno. Ja nisam sve što mnogo prepao, moram da... A čekaj, evo ga ovdje, ili je to nešto totalno deseto? Mislim da čujem kako neko hoda, nadam se da čujem sad. Holy shit! Holy shit, umro sam. Okej. Okej, ovo je bilo strašno. Jumpscares. Okej, moramo da isključimo ovaj neki gas. Moram nađem onaj valve, kako se to zove već. Jebote, šteta što nemam facecam. Evo ti pomijem koliko mi žao što nemam facecam sada. Što sam skočio dobro. Samo da vidim sve, znači... Neću slučajno propustim nešto, ima li gore negdje da se nešto popenje ili tako nešto, nemam pojma, nema ništa. Okej, moramo ovuda preći. Svi nešto me zgrabi čim budem prešao. Ok, imamo jedna vrata tamo. Samo jedna vrata i... To je to, ova zabarakidirana ovdje. Biri barakidir, kako god da se kaže. Da li da reloadujemo? Ne, neću još. Samo gledam šta ovdje imamo. Okej, ovdje imamo neki papir. Okej, vreme da se reloaduje. Okej, polako. Polako idemo dalje. Holy shit, okej, neko je tu. I udara glavom onda. Ja sam se nekako prošunjao ovdje, pretpostavio sam da je to point, da se prošunjam ovako. Se ova vrata otvaraju. Nervujem što ovako brzo trošim baterije, ne znam koliko baterija. Gdje mi piše koliko još baterije imam, ne znam. Okej, on udara u ova vrata. Da, on udara u ova vrata ovdje. A daj, što ne mogu jednostavno gurnem vrata, moram da ih otvorim ka sebi, to me nervira. Ćemo li ići ovamo? Ili ovamo? Gle krevet kakav je. Tačnije dušek. Okej, dobro. Ima toliko vrata.
su sad sve prostorije, samo sobice njihove. Mislim da čak i nema smisla otvarati svaku. Možda pronađemo bateriju nekoj od njih. Ohoho. Vidite vi to. Ok, vreme malo da puzimo po ovome. E, vidite da ono nije škripalo, ne bih se nikad setio ovoga. Ovo nas nije dovelo nigde. Čekaj, možda možemo još ovamo da idemo, pa možda možemo ovo da... Ok, ne možemo ništa s ovim. Ovo je možda se sakrijemo od nekoga. Ok, može li ovudan da se pristupi u to? Ne može nikako, jel da? Gdje sam se ovo sakrio? Ispod kreveta? Ok, ispod kreveta može da se sakrije. To je korisna informacija, dobro je. To znači da će na nas neko juri. Mislim da to upravo to označava. Ja demet, morat ću da... Ok, ovdje možemo gore se popenjamo, pa ja hoću. Pošto ne očekujem da ću gore sresti nekoga, razumijete, tako da ono... Ali izgleda kao i da nema nešto mnogo smisla peti se gore. Čujem nešto, ljudi. Penji gore, penji gore, penji gore, penji gore. Holy shit. Reload, reload, reload. Okej, ne mogu da reloadujem. Fuck. Okej, ne znam šta se dešava. Čuje se ova muzika kao, ali... Ne znam zašto. Okej, znate šta me najviše plaši? To što mi baterija odlazi na ovom djavolu. A bez baterije se apsolutno ništa ne vidi. Tačnije, bez lampe. Okej, mislim da je vreme da se siđe, morat ćemo. Dok još imam baterije da obiđem okolo da... I to je to. Okej, bar mi dozvoljava malo da vidim. Dozvoljava mi da zoomiram. Okej. Okej, ovo su vrata. Sakri se ispod kreveta, sakri se negdje. Holy shit! Evo ga. Trči, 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 preskači, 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 beži, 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 beži. Holy shit! Daj, nisi me video, ne seri. A daj, gdje da se sakrijem, jedi konaka, ne vidim ništa. Ajde. Jebote. Te ne mogu vidim ništa, stara. A gledaj, gdje je. Huh.
pustim, ja se popenjem gore. God damn it. Oh. Ha, neće me pusti, ja se popenjem. Okej, okay, jel možda se siđe sad? A, ova igrica mi ide na živce ponekad. I sad nemaš pojma gde. Morat ću reloadem uskoro. Doduš ovdje mi ne treba. Holy shit. Prepade mi ovaj ovdje. Dobro, u hodniku se čak i vidi na neki način. Ne znam da li se mi se oči jednostavno navikle. Okej, okay, jel me ovo... On će odvede tamo onu drugu sobu, nadam se da hoće. Okej, okay, izgleda hoće preko zida u drugu sobu. Ovo nas ne vodi nigde, ne. Mislim da nam takva neka strategija treba ovdje. Ulazi gore, ulazi gore, penji, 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 beži, beži, beži. Čekaj, jel tu? Jel ovdje? Nije ovdje, fuck, nema veze, bežim. Okej, nemoj da upadneš dole. Fuck, upao sam dole, znao sam. Ok, izgleda sam mu pobegao na neki način. Hoću se sakrim ispod kreveta na moment. Ok, ok. Ok, jel ovdje? Jel to ovdje? Baterija? Nemam pojma gdje sam, ljudi. Ko si ti, jebote? Ti pričaš sa mnom. Jel ovo Windows 7? Šta je ovo? Nije. Okej, okay, ne znam da li treba da otvaram ova vrata što se ovo ovamo dešava. Samo sekund, ja ovamo nisam ništa provjerio, ova ima soba jedna ovdje levo. Ne mogu da... Zakačena vrata, da. Da nisam nešto propustio ovdje, možda imala još jedna bar baterija ili nešto. Okej, okay, izgleda da... Nema baterija, ali ima... Sveščica. Dobro. Ajmo onda u sobicu. Ovdje ću morati ja čuć nam, pretpostavljam. Dobro. Bar ne moramo trošiti onaj... kameru sve vreme.
Ok, nemam pojma, čujem opet onog s testerom i to me... To mi se ne sviđa ni malo. Ok, polako, samo tiho i polako. Smireno, moram gledati smireno. Ok, reload. Pa gde si jebote? Fuck! Fuck, pusti me da prođem, pusti me da prođem! Pusti me da prođem! Ne znam kuda idem, može li ovuda? Može. Može li ovamo? Može. Fuck, beži. Beži, beži, beži. Ne može ovdje, ne može ovdje. Beži, beži, beži. Pusti me. A, daj da prođem, daj da prođem. Legao sam pod krevet. O, še, gledaj ovo. Oh, god damn it. Jo, ne mogu više, majke. Jo, dosta je stvarno za danas. Hvala puno što ste gledali ovaj snimak. Ostavite like, komentarište, subscribeite, izvinite što nema facecam, volio bih da ga je bilo u ovoj epizodi. Bit će u sljedeću. Ali to je manje što sve od mene, znači da danas ova igrica je sjebana. Mnogo. Hvala puno što ste gledali, ja sam Nexen i do sljedećeg puta. Sayonara.